već sam najavila da će nam tokom ovog jutarnjeg programa telefonski gost, tako kažem, biti dr. Stojan Babić, kardiolog koji već godinama ima privatnu praksu u Valjevu i s obzirom da je ovo zaista vreme u kome mnogi bolesnici koji imaju već hroničnih bolesti, a među njima su i srčani bolesnici, ne mogu da dođu do lekara i verovatno da onda potraže pomoć i na drugoj strani, odnosno u privatnim ordinacijama. Naravno, dr. Stojan Babić je dugogodišnji lekar i specijalista, ima i svojih pacijenata. Dobro jutro, doktore Babiću. Dobro jutro. Evo, dakle, ja sam napravila ovaj kraći uvod. Kakva je situacija što se tiče srčanih bolesnika? Da li su vam se od početka vanrednog stanja i svega ovog što se dešava oko koronavirusa obraćali za pomoć kardiovaskularni bolesnici? Pa, moji pacijenti, znači pa i oni koji nisu pacijenti, imam skoro svaki dan jedno 3, 4, nekad i 5 pacijenata koji se obraćaju, traže za savjet. Neki su, recimo, u paničnom strahu, pa imaju polimorfne tegobe i tako dalje. Te pacijente koji su malo u panici, ja njih smirim. Međutim, imao sam pacijente koji su ozbiljni. I to su moji pacijenti već kojima sam radio EKG i ultrazvuk, kojima znam i eksternu frakciju, recimo, i tako dalje. Ja se najčešće ne setim po imenu, ali se setim po nekim drugim detaljima, kada on kaže u kojem je delu Valjeva ili da je sa Uba ili iz Ljiga, Osečine ili Bajne Bašte i tako dalje. Onda se ja setim po nekom drugom detalju ili kaže radio u Francuskoj ili tako dalje. I onda prema tome ordiniram terapiju. Recimo, imao sam par više puta da sam morao da znam ozbiljniju kardiološku terapiju i da sam izvukao te pacijente s obzirom da ih znam, da sam im korigovao terapiju i da su dobro, pa sam ih vratio opet u stanje. Prethodno, znači, kad se stabilizuje bolesnik, a imao sam i te koji, znači, panična stanja koja su vrlo štetna i obično popričam sa pacijentom, sjedim ga, eventualno predložen da uzem sedativa par dana pa da ga isključi i tako dalje. Znači, ono što je važno, samo da napomenem, znači, koronavirus, on ima receptore u plućima, zatim bubrezi, srce, pankreas, gastrointestinalni trakt, sluznice, nosa i ždrela. Znači, oni tim redom u stvari napada prvo pluće, pa onda bubreze, zatim srce napada, pankreas, sluznice, znači creva, nosa i očiju. Ono što dominira kod tih bolesnika koji dobiju koronavirus, oni gube miris, ukus, mnogi se žale na oslabljen i vid i sluh i tako dalje. Pošto imao sam priliku da razgovaram sa pacijentima koji su prebolovali koronavirus. Tako da govorili verovatno i stanje u kome, opisivali stanje u kome su se nalazili. A pre 3 dana sam imao jednog pacijenta, relativno mladog, oko 40 i neku godinu. Kaže, doktore, imam temperaturu, imam glavobolju, ja imam koronavirus. Kažem ja, kolika je temperatura? 37,2. Ja kažem, nemate koronavirus, 100%. Znači, najčešće koronavirusu temperature su visoke. Najčešće preko 38,5 su temperature. Dakle, visoke su temperature. Međutim, ja sam imao par slučajeva, jedno 4-5 slučajeva da su pacijenti imali temperaturu na nervnoj bazi. To je obično 37,5. Znači, pacijent stvarno nema koronavirusa, on ima temperaturu. I kad se smiri malo, on posle meri kaže, temperatura mi je ispod 37, 36 i po. Ako ti se oladio, bro, malo se našalim, onda kažem,
ne sekiraj se. Znači, panika je loša stanje. Otežavajuća, da. Pa ja sam bio na ratištu, bio sam godinu dana na ratištu, ja sam sanitetski major. I faktor panike je vrlo opasan. Zato kao što jedinci moramo da dižemo moralno političko stanje, tako i sad u ovoj vanrednoj situaciji, jer i ovo je neka vrsta rata. Moramo da podižemo moral svim ljudima i da svi zajedno ovo stanje koje već nađire kraj će uskoro proći i da izdržimo. Znači, nije lako, ali izdržat ćemo. Moramo pobediti. To nam je jedina opcija. Pa evo, šta kažete onima kojima se jave tako u panici i i verovatno ima i sada nekih koji ovo slušaju i koji povremeno imaju te panične napade, strah, jednostavno nismo svi isti. Naravno, i mnogi žive u preteranom strahu zbog svega ovoga što se dešava. Kako ih umiriti? Dobro, vi ste kardiolog, niste psihijatar, ali zasigurno da imate to iskustvo. Kažete, bili ste i na ratištu. Da. Imam ja veliko iskustvo zato što pola mojih kardioloških bolesnika su i ljudi koji imaju određene anksiozno-depresivne tegobe. Znači, svi oni dođu da pregledaju srce, pa onda ja uključim, preporučim i psihijatra i tako dalje. Znači, imam veliko iskustvo sa tim pacijentima. Obično im kažem da moraju kad se jutro probude, uzmu redovnu terapiju, da ne mere previše često pritisak i tako dalje, znači da uzmu redovnu terapiju i da nađu nešto čime će da se bave. Ono što je relaksira, neko će da čita, neko će da svira, neko će, ako je kuća, ima dvorište da prošeta, da izađe nešto da uradi. Takozvana okupaciona terapija je najbolja terapija. Znači, ne treba nekim poslom bilo šta, pa u stanovima neka raspremaju neka. Da ne slučaju stalno vesti o koronavirusu. Da okrenu malo i muziku za gledanje. Da se malo zašalimo. Znači da slučaju malo muziku. Da poslušaju najvažnije vesti, da su u toku i da slučaju nešto drugo. Gledaju lepe filmove gdje nema krvi, ubijanje i tako dalje, nego neke komedije i tako. Znači, ovo stanje moramo svi da prebrodimo, a hoćemo da se namučimo, ali biće da to sve okej. Mi smo u odnosu na druge države, kod nas je stanje pod kontrolom i odlično stanje u odnosu na Italiju, Španiju, Nemačku, Francusku, Ameriku i tako dalje i tako dalje. Prema tome, samo da izdržimo još malo discipline i biće sve okej. Evo sad će da nam pomogne i Vaskrs, da malo se dodatno svirimo i tako dalje. Izgleda da smo ipak disciplinovaniji nego što se mislilo. Ima naravno i onih koji krše to što im se savjetuje i sve preporuke, ali ipak većina poštuje ono što im je rečeno i pridržavaju se tih mera. Da, sigurno. Pa ljudi to poštuju. Mislim, ja znam dosta i mojih prijatelja i komšije i tako dalje koji to postoju. Mislim, i to je sasvim okej. Znači, a što se tiče nabavke lekova, da li, evo vi kažete, srčani bolesnici i uopšte svi koji imaju neke kronične bolesti, dakle, treba da koriste tu redovnu terapiju u slučaju da im nestane lekova, verovatno ih savjetujete da ipak pošalju nekog ko može da stoji u redovima, jer to je zaista sad veliki problem. Da, neko mlađe da pošalje, da poštuju tu distanciju od dva metra. Sad svi imamo viška vremena, znači nema razloga, niti neko da se gura, niti negdje da žuri i tako dalje. Znači neko drugi ko je mlađe tamo da odi da uzme lekove. Mene često zovu, nema baš tog leka, nego pitaju koji drugi da uzem, pa im ja kažem paralelu ili promijenim terapiju, znači dam sasvim novu. Sad malo znači eskiviramo lekove, takozvane acinhibitore i paisartane, a dajemo više antagonijske kalcije, dajemo beta blokatore, zato što može da postoji određena veza koronavirusa, acinhibitora, pa čak i sartana. Tako da ja sad isključujem pacijentima te lekove, a dajem drugu grupu lekova koja je adekvatnija u ovom trenutku. Tako.
Evo na kraju vaš neki savjet svima koji imaju i srčanih problema, ali i svim građanima koji su uplašeni malo više zbog ove situacije i koji psihički teže podnose sve ovo što se dešava. Pa savjet je znači, da uzmu redovnu terapiju, da gledaju vesti 2 ili 3 puta u toku dana, da nađu nešto što će da rade. Znači, bilo ako je neko u stanu nešto da čita, da svira, da gleda neke prijatne filmove, da ima neku obavezu. Domaći obično imaju obavezu da spreme ručak, pa sad da recimo pokažu svoje kulinarske sposobnosti, da spreme nešto specijalno, nešto posebno i tako dalje. Znači, ne treba previše gledati vesti, treba uključiti i muziku i tako dalje. Znači, pacijent kad ustane, najbolje da to važi za sve. Znači, da popije pola litra tople vode, ne mlake, tople vode sa pola limuna ili limun, svejedno, i u tu toplu vodu da uzme terapiju i poslije da nađe da ispuni dan sa obavezama. Uvijek se može naći neka obaveza. Znači, bilo da neko sređuje ormar, domaćica da ne pravi nešto specijalno što je mislila da pravi, ima neke recepte interneta, pa nije i tako dalje. Znači, takozvana okupacijona terapija je dobra, odlična. Posebno za ljude koji su malo nervozni, napeti i tako dalje. Dakle, da poradimo na kulturi življenja, ako već ne možemo nešto drugo kreativnije, onda bar u tom domenu da nešto popravimo i promenimo u svojim životima. Znači, najbolja je okupativna terapija kod ljudi koji su malo više nervozni i napeti. Onaj ko može da izađe vani, neka izađe u dvorištu, neka nešto radi u dvorištu, nešto rilja, nešto rezuje, nešto sređuje, znači i tako dalje. Neko će da opere auto, neko. Znači, ali je vrlo bitno da taj višak vremena u nešto utroši. Znači, najbolje je okupacijona terapija. Znači, čovjek kad nešto radi, onda on ne primećuje da višta boli. Ni srce, ni ne probada, ni nervoza napit. A što tiče alkohola, preporučujem da se ne preteruje. Zato što mnogi ljudi sad koriste priliku, pa šta ću kaže, i onda piju. Znači, može da se popije 1 rakija, 2 rakije, eventualno 3, da se popije ili čaša vina, ili da se popije pivo i tako dalje, ali ne treba, znači, da se opija jer to slabi imunitet. Znači, opijanje slabi imunitet organizma. A ljudi, kada je u pitanju koronavirus, svi oni koji veruju u sebe, tu uvijek je dobro, znači, i u sebe, i u Boga, i tako dalje, i u državu, oni će da prežive. Znači, mali broj, oni koji umiru, to su ipak ljudi koji imaju druge bolesti, takozvane komorbiditete. Znači, on ima koronavirus, ali od toga boluje, recimo, od srca, od dijabeta, od drugih bolesti, od pluća, i onda on ima veće šanse da umre. Ali svi oni koji veruju u sebe, oni će da prežive. Znači, panika je vrlo loš saveznik. Ljudi ne smeju da paniče. Pa mi imamo dosta ljudi koji su, recimo, prebežali, a da nisu ni svesni. Znači, to je onaj društveni imunitet, kolektivni imunitet, u stvari ne društveni, nego kolektivni imunitet, ili kako to kaže u Englezi, imunitet krda. Oni su, s tim što su oni malo išli previše to opušteno. Oni su rekli, nema veze, tako su i Nemci, tako su i Šveđani. Nema veze, nećemo mi specijalne mere da uvodimo i tako dalje. Onda zato kad su počeli da umiru ljudi preko 500 dnevno, onda su se oni vratili pa su veli niz mera i tako dalje i tako dalje. Dakle, sve u svemu moramo se pridržavati tih mera i evo svih tih savjeta koje ste i vi sada rekli načina življenja, pomalo način života, prilagoditi ovoj situaciji. Oni koji rade, naravno, oni imaju neke redovne radne obaveze, ali svakako za one koji ne rade, sve ovo što ste vi rekli u kući što mogu, treba da urade, jer će im to iskrenuti misli sa ovako nekih ružnih vesti kojima
smo često preokupirani. Hvala vam što ste bili gost jutarnjeg programa, što ste razgovarali sa nama. I evo, bit će prilike naravno i da razgovaramo i u narednom periodu, ali evo, to je ono što je najvažnije u ovom trenutku za sve one koji su, kao što sam rekla, i pomalo uplašeni ili možda i previše uplašeni od svega što se dešava. Važno je sačuvati prisebnost i onda se sve nekako lakše rešava. Tako, tako. Hvala vam. Biće sve dobro. Poštujemo mere što je država prepisala i bit će sve okej.